Nijedna kompanija u kojoj je moj otac bio ikada vlasnik ili suvlasnik nije imala ni dinara prometa. Došlo je do te inicijalne kapisle. To je bila super priča po meni. Ja sam mu ponudio pomoć advokata. Mi smo se videli jednu. Kako je jedan tekst međunarodnog portala Arms Watch postao nedostupan u Srbiji? I postoji jedna rečenica gde kaže ono dokumenta dobijena iz krušika. Da li sam ja napravio tu neku grešku? Bili su sami suočeni sa tom mašinerijom državnom. Aleksandar Obradović is a hero of all mankind. Sve vreme meni je cilj bio da ja neke nadležne institucije obavestim o svemu ovome. Šta je bila inicijalna kapisla da ja odustanem od toga i da se obratim istraživačkim novinarima, mislim da je bio govor ministra policije Nebojše Stefanovića u Skupštini. Nijedna kompanija u kojoj je moj otac bio ikada vlasnik ili suvlasnik nije imala ni dinara prometa, ne prometa vezano za naoružanje, ni dinara prometa. Nikada ništa nije proizvela, nikada ništa nije kupila i nikada ništa nije prodala. To sve, kako se zove, još mnogi razlozi prethodni kod mene su, da kažem, došlo je do te inicijalne kapisle gde ja odlučujem da novinaru kojem sam u tom trenutku najviše verovao, Slobodanu Georgijevu, da ga kontaktiram. Dakle, javio mi se čovek. Rekao mi je da on ima dokumenta koja bi mogao da nam da, koja dokazuju zapravo da je on zaista, da je Branko Stefanović uključen u taj posao. I pitao da li smo mi za to zainteresovani. Ja sam rekao svakako da smo za to zainteresovani. I onda smo dogovorili način komunikacije da, na koji bi on mogao da nam dostavi ta dokumenta. Znači, naš kontakt sve vrijeme je bio mailom, kasnije smo i preko aplikacije Signal imali svoj kontakt. Pošto sam razumeo da priča nema veze sa njim lično, stvar organizovao na taj način da se mi ne sastajemo. Ili ja sam to njemu onda objasnio, dakle da nema potrebe se sastajemo, jer na taj način sam zapravo hteo njega da zaštitim. Najviši deo dokumenta odnosio se na privatne firme Mladena Petkovića i na firmu GIM. A bilo je tu i dokumenta koje se tiču pre svega Slobodana Tešića i apsolutno ceo uvod, ja sam mislio da sam dobro objasnio taj ceo uvod kako je, od kad je počelo, šta je počelo, u kojoj toj priči oko privilegovanih trgovaca umešan sve to. Mi pogledamo dokumenta, kažemo ok, sad imamo stvar da pokažemo da je ovaj čovjek bio u toj kompaniji. Imamo fotografije koje pokazuju da je to oružje otišlo za Saudijsku Arabiju. Imamo dokumenta po kojima pokazujemo po kojoj ceni oni su kupovali zapravo tu dokumentaciju, dakle ugovori i tako dalje. To je to i nama je to bilo dovoljno da objavimo priču. 21. novembra izlazi istraživanje Birna, objavljeno istraživanje Birna, koje ne izaziva pažnju kod čitalaca. Ja sam očekivao da će odjek biti mnogo veći. To je bila super priča po meni, jedna od najboljih verovatno koje smo ikada objavili, ali u tom trenutku valjda zbog toga što je najpre o tome govorio političar, dakle Vuk Jeremić, posle toga delove je objavio NIN, koji nije imao u tom trenutku dokumentaciju. Naša priča je zapravo bila jedna vrsta fact-checkinga. Dakle, mi smo rekli da, ovo što ste čuli u javnosti da se priča, to je zapravo tačno i evo dokaza da je to tačno. Neki 10 dana posle toga ja kontaktiram sudiju apelacijenog suda Mišu Majića. On meni tada upućuje me na instrument uzbunjivača i kaže mi da se obratim Pištaljci. Ja sam mu ponudio pomoć advokata. Rekao sam da može da dođe kod nas, da je to poverljiva komunikacija sa advokatima, da može da dobije savete.
nikakav pravni savjet nije on dobio od nas jer ga nije želeo. Posle dva dana ja mu se javljam i kažem da li postoji mogućnost da mi na neki drugi način sarađujemo. Kaže, nema problema, sve ovo što vi mislite i smatrate da treba da podelite sa nama, dostavite nam na mail, a mi ćemo raditi svoju istragu, potrudit ćemo se što brže da uradimo svoju istragu i objavit ćemo svoje istraživanje. Tužilac bi trebao da se pozabavi našom istragom. On je nama poslao dokumenta, taj anonimni izvor nam je poslao dokumenta koje se odnose na učešće oca Nebojše Stefanovića u izvozu oružja. Mi smo to uporedili s onom što je Birn već bio objavio i to su bili isti ti podaci. Birn je uradio svoje istraživanje, znači fokus je bio na ocu ministra policije, to je urađeno perfektno, je ta tema objavljena i sve obrazložena. Ali su, kao što sam rekao, postojale i druge firme koje su imale isto tako privilegovan odnos i koje su počele to da rade od 2015. godine. I ja ta dokumenta prosleđujem njima i očekujem da će se nešto desiti. Niko ne objavljuje ništa, znači prolazi dva mjeseca posle toga. Prvi kontakt je bio putem e-maila. Dakle, primila sam e-mail od osobe koja se nije predstavila, dakle nisam uopšte znala kako se zove, nisam znala njegov identitet. I on je u tom mailu pohvalio neku moju priču od ranije i rekao kako je, ima želju da se obrati nekome ko se bavi istraživačkim novinarstvom, da podeli još nešto što zna u vezi sa tom konkretnom temom. Obraćam se direktno novinarki Dragani Pećo, koja je pisala tekst, koja je imala svoje istraživanje i tekst na temu kupljenih međunarodnih priznanja. Tako nešto je i tadašnji direktor Mladan Petković uradio. Ja sam želeo da joj skrenem pažnju na to i da je pitam da li je takva tema interesuje. Mi smo prvo bili u komunikaciji putem e-maila, razmenjali nekoliko poruka i onda smo prešli na zaštićeni vid komunikacije kako bismo dogovorili susret i mi smo se videli jednom i razgovarali detaljnije uopšte o tome do kakvih saznanja je on došao i šta bi nas tu zanimalo i kako dalje da nastavimo našu komunikaciju i kako da on nama dostavi neke informacije i dokumente koje bi želeo. Mi smo dogovorili sastanak krajem januara i tom sastanku se pridružio urednik redakcije KRIK Stevan Dočinović, gdje su me oni pitali da li postoji još neka tema, još neki dokazi slični i papiri slični ovoj temi, slične temi firme GIM. Ja sam im onda predočio sva svoja saznanja, sve svoje i dokumenta, da postoje dokumenta oko firme Slobodana Tešića. Šta se posle desilo? Ja sam 18. septembra uhapšen. Zašto do sada nije objavljena njihova priča, njihovo istraživanje? Ja to ne znam. Svaka priča drugačija. Vi nikada ne znate kada, koliko dugo ćete bukvalno da jurite i tragate za jednim preostalim dokazom koji vam nedostaje. To je jedan bukvalno kvadratić koji će da se uklopi u ceo mozaik i onda kažete ok, priču smo zaokružili, ona je završena, sad možemo da objavimo. Znači vi ovdje imate i izvore, i uzbunjivače, i novinare koji mnogo rizikuju, a to na kraju ne dovede do neke promjene. I to je ogromna frustracija. Ali mi na to moramo da budemo spremni. I ja sam u komunikaciji s njim to njemu govorio, kao i svakom drugom izvoru. Ja svakom kažem, u redu, dobro, razumem. Kad budemo mogli, ishvatite, možda se ništa neće dogoditi. Ovdje, čini se, mora da se objasni i ljudima koji žele da prijave neku zloupotrebu, da neće se preko noći ništa desiti. Kao što institucijama potrebno vrijeme da reaguju na te prijave, tako i nama, novinarima, potrebno vrijeme da potvrdimo ono šta nam izvori šalju. Inače, to ne bi bilo novinarstvo, nego prenošenje glasina. Ja moram da napomenem da ja u tom trenutku nisam ni razumeo način funkcionisanja istraživačkih redakcija. Da sam ja u tom svom nestrpljenju i pitanju pa kako je moguće, ja sam to sve sažvakao. Vjerovatno ja ni na najbolji način nisam objasnio neke stvari. Ova ta trgovina oružje, namjenske industrije, vjerovatno je to mnogima i strana, da kažemo, tema. Ali vjerovatno su postali u tom trenutku mnogo veće i veće afere u tom trenutku koje su bile zanimljivije, a vjerovatno je i da je potencijal
da ni možda ni istraživački novinari nisu shvatili potencijal i razmere cele ove afere u prvom trenutku. Dva mjeseca od kontakta sa redakcijom Krik ništa se ne dešava. Znači, ja u tom trenutku već mnoga dokumentacija, mnoga saznanja, mnoga nova saznanja sam došao. Počinje da pratim avioletove, znači, koji sa beogradskog i niškog aerodroma, avione koji transportuju oružje na Bliski istok. U tom nekom svom praćenju dolazim do neke granice kada ne mogu da let koji znam da se desio i koji sam vidio i broj aviona, kada se završi let, njega više nema u evidenciji. Tražeći o tome informacije na internetu, dolazim do istraživanja bugarske novinarke Dilijane. Na početku on nije rekao šta konkretno ima. Ne, naravno, niko neće odmah otkriti celu informaciju nepoznatoj osobi. To je bila samo poruka u kojoj navodi da posjeduje informacije sa pitanjem da li mogu da mu pomognem da sazna više. Malo po malo ja sam sticao poverenje u nju, ona je sticala poverenje u mene. Kažem, ona je mene kupila tom svojom energijom. Vi njoj pošaljite poruku svako doba, dana i noći, ona vam posle 5 minuta odgovori. Sva ta neka, da to nazovemo, tromost koja je postala kod ovih naših redakcija, bilo je potpuno suprotno kod nje. E to je, mi smo u tom, poklopila se nam se jednostavno energije. Kako je jedan tekst međunarodnog portala Arms Watch postao nedostupan u Srbiji, a ipak podigao na noge brojna ministarstva. Sva redom negiraju da Srbija izvozi oružje islamistima u Jemen, što inače nije ni bilo predmet tvrdnji autora teksta. U drugi plan bacaju navode da je u trgovinu oružjem umešan otac srpskog ministra policije Branko Stefanović, o čemu je još pre godinu dana pisao BIRN. Onda je umeđu vremenu bugarska novinarka Diljana Gajtandžijeva objavila seriju tekstova. Taj anonim izvor nam se javio da kaže da je počela potraga za izvorom u Krušiku. Mi smo onda prekinuli komunikaciju sa njim da ne bismo prosto na neki način možda ugrozili njega. U posljednjoj poruci mi je napisao da nije mogao da spava. Bio je veoma zabrinut, a onda je nestao. Nastavila sam da mu šaljem poruke. Zabrinula sam se da mu se nešto loše nije dogodilo. Negde u 2:30, 20 do 3, grubo se otvaraju vrata u mojoj kancelariji. Znači još za neki desetak minuta ja bih krenuo u kući. Ulazi inspektor za visokotehnološki kriminal koji je major policije i ulaze ljudi iz BIA iz Vojne bezbednosne agencije. Vi vidite neku vrstu ushićenja. Ja priznajem, ljudi, ja znam šta sam radio, mislim, ovo nemam ja tu šta da krijem. Moja prva rečenica bila, meni je samo bila želja da obelodanim istinu o sistemskom isisavanju novca iz fabrike Krušik. To je prva moja rečenica bilo u izjavi koju sam dao i inspektorima, izjavi koju sam dao zameniku javnog tužioca. Da li sam ja napravio tu neku grešku? Ja sam smatrao i da imam neko, da kažemo, tehničko znanje, kompjutersko znanje. Ja sam mislio sam da sam uradio dovoljnu zaštitu, ali jednostavno ovo je tema gdje je državni vrh umešan. Pronaći će na bilo koji način, će otkriti ko ste vi. Mi smo ga uvek pitali, ok, ukoliko bismo mi se ovim bavili, ukoliko bismo ovako nešto objavili, da li bi to onda dovelo nekoga u sumnju da je to konkretno dobijeno baš od vas, s obzirom da ste možda samo vi imali pristup tome. Tako da smo uvek na te stvari vodili račun, mislim, kao i obično u razgovorima sa drugim izvorima. Ja sam mu rekao, tad je bio objavljen treći nastavak na Arms Watchu, i postoji jedna rečenica gde kažem, ono, dokumenta dobijena iz Krušika. Ja mislim da je to jedino mesto gde neko kaže odakle su stigla dokumenta. Po meni to nije bilo baš pametno. Ta dokumenta imaju pečat i potpis iz Krušika. Čak i da nisam napisala da su dokumenta odande, mislite li da Krušik ne bi prepoznao sopstvena dokumenta? Pogotovo jer su na njima oznake koje upućuju na Krušik. Puno sam razmišljala o tome kako da objavim tu dokumentaciju. Mislim da je ključna stvar koja je dovela do hapšenja Aleksandra Obradovića ne toliko da je Gajtandžijeva napisala da je
njen izvor iz Krušika, već ono što je ona objavila. Dakle, pre svega ti pasoši Amerikanaca koji su dolazili u Krušik da ugovaraju poslove izvoza oružja na Bliski istok, to je nešto što, na primjer, naš anonimni izvor nama nije poslao te pasoše, ali mogu da razumem zašto bi prvo naša država bila nervozna da neko objavljuje pasoše nekih Amerikanaca koji dolaze u Krušik, a drugo mogu da razumem zašto bi američka vlada želela da spreči dalje iznošenje informacija u vezi sa tim kako američke službe organizuju izvoz oružja iz Srbije i drugih zemalja na Bliski istok. Taj prijem je mi u stvari najteži bio taj prijem u zatvor, ono, kada vi, ne znam, se sprovode te osnovne procedure, ne znam, pretresa do gole kože, gde vam ono, sve ono što ste poneli kao stvari, svaka stvar koja ima neki kanapčić, koja ima, ne znam, sve se to vadi, sve se to pretresa, sve to baca vam se na stranu šta smete da unesete, da koristite kao odjeću, gde vam se daje neki tanjir, plastičan tanjir, ko zna koliko godina, polonjen je okrazom, neko staro ćebe i sad idete u rukama ovako nosite to, idete kroz te dugačke neke hodnike i dolazite u tu ćeliju gde se prvi se srećete sa ljudima. Oni vas pitaju kakva je vaša priča, kako je, zbog čega ste vi ovde, vi pokušavate nešto da objasnite, naravno ne ulazite u detalje, svi se čude zbog čega ste vi tu, kako, šta. Te noći su mi bile najteže, razmišljajući o njemu. Supruga je pokušala da objasni, rekla mu je da je tata otišao u inostranstvo, otišao na službeni put. Tako da čuo sam posle da je on bio ljut na tatu, kao što mu se tata ne javlja i tako dalje i tako dalje, ali to je bio, da kažemo, jedan stvari koja me najviše lomila dok sam bio u pritvoru. Sad mi gledamo stvari unazad i sad mi znamo datum kad je on uhapšen i onda ja sad mogu da vam kažem, aha, ako je on uhapšen 18. ili 19. septembra, znači, možda 22., 3., 5. smo mi čuli nešto. Ali, kako da vam kažem, znači, to je neka glasina koju apsolutno nismo mogli da proverimo. Prvi put sam čuo samo jednu informaciju, recimo, ali to je bio samo jedan izvor koji je čuo da je možda neko uhapšen zbog Krušika. To je bila inicijalna informacija da krenem da istražujem. U posetu mi dolazi mi sestra, supruga i majka. Tada ja njima kažem da li razgovaram sa sestrom i svima njima, da li je pametno da mi u celu ovu priču uključimo javnost. I ja njima kažem sve ono što sam u porukama prethodno rekao, ajde da ne čekamo mi odluku ovoga apelacijenog suda. Krenite vi, prvo kontaktirajte Pištaljku, kontaktirajte ovu bugarsku novinarku, ne znam koga sam ja tu još rekao. Znači, kontaktirajte da vidimo, da čujemo savjet. 4. oktobra popodne, već to je bio petak, čini mi se, pred kraj radnog vremena, jedna ženska osoba je pozvala na broj na koji odgovaraju naši advokati i rekla je da je njen brat uhapšen, pošto mi dajemo isključivo pisane pravne savjete. Naši advokati su već sutradan, u subotu, dali pisani pravni savjet šta može da uradi. Međutim, mi nismo mogli, ona je tada, čini mi se, i rekla u tom razgovoru da je njen brat komunicirao sa Pištaljkom, ali mi prosto nismo mogli da potvrdimo to jer, naravno, bila reč o anonimnom izvoru, mi nismo mogli da utvrdimo identitet tog koji je uhapšen, da li je zaista uhapšen, možda je neko provocirao da bismo mi otkrili ko je izvor Krušika. Tako da je ona posle dva maila s naše strane prekinula svaku komunikaciju naglo, nije odgovarala na naše telefonske pozive ni na mailove, što je bilo čudno, ali mi smo mislili da je nešto se možda desilo, da je možda taj čovjek i oslobođen, da nije potreban naš pravni savjet više.
ona je, kako smo posle u razgovoru, kakav smo posle razgovor imali, oni su njoj dali čitav niz nekih pravnih objašnjenja na koji bi ona trebalo da se pozove, a u stvari njoj je interesovalo samo odgovor na pitanje da li se ide sa ovom pričom u javnost ili ne. Onda sam krenuo po tužilaštvima da zovem. I tek sam, tužioci su u Valju rekli da ne ode oni, a u Beogradu, u više tužilaštvo, mi je rečeno da se sele i da ne mogu da provere arhivu. Onda sam zvao sud takođe i tek od suda sam dobio potvrdu sledećeg dana, to je bio utorak, kada Nin odlazi u prelom. Ili ponedeljak uveče ili utorak pre podne javlja se Vuk Cvić, dolaze do moje sestre, u utorak se završava prelom, prelom je Nina, u četvrtak izlazi broj, u međuvremenu se upoznaje Gajić i Vuk Cvić se upoznaje sa mojom sestrom, sve to, on, sestra daje objašnjenja šta sam kosa. Ona mi je rekla i da je pao kamen sa srca, to su baš njene reči, i kada je neko pozvao. Jer su se osjećali užasno usamljeno, bili su sami suočeni sa tom mašinerijom državnom koja je pokušavala da ceo stvar zataška. U sledeći ponedeljak oni dolaze u moju kako se zove ćeliju, obaveštavaju me da daju saglasnost da li Gajić može da bude moj advokat i obaveštavaju me o protestu koji je krenuo ispred centralnog zatvora. Nemam nikakvu dilemu, dakle, da svi ljudi koji se pominju u ovom slučaju, dakle, i svi ljudi iz Pišteljke, i svi ljudi iz svih drugih medija, ni na jedan način nisu doprineli da ovaj čovjek završi u zatvoru. A svi su se borili da on bude pušten. I ja mislim da je to dobar rezultat. Da je zapravo to pozitivna stvar. Da je čak i tako, rekao bih, velike sujete kakve postoje u novinarstvu su ovde negde sklonjene u stranu da bi ovaj čovjek na kraju bio oslobođen. Mi svi očekujemo, ne znam, bit će neko bolje sutra, svi očekujemo, ne znam, neku pravdu, neku bolju budućnost, ali ako svi sklanjamo pogled, ako svi nešto očekujemo da neka druga neočekivana sila nešto uradi za nas i spasi, mislim, to se neće desiti, valjda. Svako od nas treba da doprinese, ako je u prilici i na neki svoj način, da nama sutra bude bolje. Ovo je bio moj način da dam neki doprinos. Aleksandar Obradović is a hero of... Aleksandar Obradović je heroj kakvog cenim. On je rizikovao svoj život i dobrobit svoje porodice da bi pomogao da pokažem gde to oružje završava, a završava kod terorista u ratnim zonama. Mislim da je on, pre svega, čovjek koji je želeo da ukaže na ono što se dešava oko njega i dakle u tom smislu je ono što je on uradio potpuno isto, sa istom motivacijom kao i svi uzbunjivači. Oni žele da poprave organizaciju koje rade. Oni ne žele da je unište, što sad neki državni funkcioneri govore za Obradovića. Znači, mi smo sad videli direktno jednu osobu koja je nastradala zbog toga što je vlast htela da sakrije nešto. I onda kad imate takvu situaciju, svako može da se identifikuje s tim.
Ili vi sutra možda se nađete u toj situaciji. I vaši roditelji, i vaši prijatelji. Svi mogu da se nađu u takvoj situaciji. Ja sam čuo i shvatio iz priče sa njegovom sestrom i kad sam razgovarao s njima, ali samo mi je potvrdilo da je to jedan potpuno iskren čovek koji je nesebično išao u to, čak svestan što je rekao šta može da mu se desi, ali nije odustajao zato što radi i jednu ispravnu stvar. A nažalost morao je da plati cenu za to i još je plaćen se postupak protiv njega vodi, a ne protiv onih protiv kojih treba.